Učesnica elite Slađa Lazić neretko šokira javnost svojim ponašanjem, izgledom i načinom odevanja, a sada je otišla korak dalje kada je od glave do pete iskopirala outfit svoje najbolje drugarice, reality zvezde Maje Marinković. Naime, društvenim mrežama već uveliko kružuju fotografije Lazićeve sa belim šeširom, crnim romboidnim naočarama i žuto-beloj bundi. Međutim, ništa ne bi bilo sporno da potpuno identičnu kombinaciju prethodne sezone nije ponela Marinkovićeva. Svaki original ima svoju kopiju. Stajala je poruka uz sada već viralnu objavu, a mnogi su mišljenja da je Slađa opsednuta Majom, te da po svaku cenu želi da izgleda baš kao ona, ali joj to i ne polazi baš za rukom. Ova je opsednuta Majom. Da li je ovo realno? Slađa nikada neće biti riba kako se fura. Prošelina je zapravo jugolina. Ova žena nema ništa originalno na sebi. Po svaku cenu želi da bude neko i nešto, a ispada smiješna. Samo su neki od komentara koji kruže ispod fotografije.